Ja sam Olivera Pronađen, objavljujem na... ovde da se približim, tako. Objavljujem na Facebooku, imam do sada zbirku pesama, gde su autori, još 20 autora pored mene. To želela bih večeras, pošto sam prvi put sa vama, da pročitam jednu moju pesmu. Jutro se nad gradom šepuri, a ti, dragi, sada zažmuri, počuj mi glas i želje, pokreni na veselje, obasjaj me osmehom. Dan se razvlači obogaćen suncem, baš tako i ti gospodariš mi srcem. Grlim te dok senka izmiče i lagano se veče primiče, obasjaj me osmehom. Zvezdice prekriše nebeski svod, sada i ja žmurim i čujem tvoj hod. Dolaziš li ili mi se samo čini, tvoji prsti preko mojih očiju svedoci su mesečini. Obasjaj me osmehom.